Ja mislim da mi u Srbiji smo najveći tabletomani, da se ovde bensedini i bromazepami u svakoj kući nalaze. Paradajz na ranu loša ideja. Ne izlači gnoj iz uraslog nokta. Ne, ali zato kupus super lek za otoke. I iskreno, budem li vidio još jednu čuvarkuću u uhu, ja ću stvarno da se bacim kroz prozor. Pojeo sam 2 glavice belog luka, ali ništa nije spalo. Pa 200 sa 100 neće pasti koliko god belog luka pojeli. Najbolja navika je održavanje kilaže i kretanje. Najgora navika, ubedljivo, su cigarete. Da nije bilo vakcinacije, ne bi nas bilo ovde. Da nije bilo penicilina, nas ne bi bilo ovde. Zdravlje vašeg deteta počinje u kuhinji, u vašem razgovoru s detetom, počinje u tome koliko vremena provodite kvalitetno s detetom. COVID je ostao velika nepoznanica. Borili smo se sa nečim što ni sami nismo poznavali šta je. Takav nivo stresa, tuge, čemera i jada da to ne može da se zaista opiše. Da li lekari slušaju sopstvene savete? Ne. Dr. Savo, dobar dan i dobrodošli u Kibic Fenster podcast. Dobar dan, hvala na gostoprimstvu, drago mi je da sam ovde. Danas pričamo o jako važnoj temi, o očuvanju i unapređenju zdravlja. Vi ste lekar opšte medicine i specijalizant opšte medicine. Radite u ambulanti u Crepaji i želimo da iskoristimo ovaj razgovor da baš pričamo o oblasti opšte medicine koje deluje kao da je nekako nepravedno zapostavljena u našoj javnosti, čak ni medijski nije toliko prisutna u javnosti kao recimo druge specifične oblasti medicine i deluje kao da nam malo fali više te opšte slike vezano za ljudsko zdravlje. Posebno je zanimljivo što ste vi odabrali pre 3 godine da dođete da radite u Crepaji, znači u jednoj lokalnoj seoskoj sredini, o čemu takođe želim da razgovaramo, tako da zapravo moje prvo pitanje, kako je biti lekar u selu i kakvi su vam utisci? Znam da vas meštani vrlo vole, da ste od poslednje 3 godine stekli onako dosta veliku popularnost među meštanima, pa kakav vam je utisak i otkud vi u Crepaji? Duga priča, ali pokušat ću da skratim, da budem koncizan. Ja sam imao unikatno iskustvo da sam imao prilike da radim bukvalno na sva 3 nivoa zdravstvene zaštite. Radio sam i na primaru, i na sekundaru, i na tercijaru. I prvo sam radio u kancelariji, kao kancelarijski doktor. Onda sam radio u privatnoj praksi, kod Primariju Zdravkovića i tamo sam naučio najveći deo svog zanata i na tome sam mu doživotno zahvalan. Onda sam prešao i radio u Domu zdravlja Kovačica, ambulanti Uzdin. Pa u opštoj bolnici Pančevo na anesteziji u jeku korone, kad je ono bilo najgore, tad sam radio intenzivno. I onda sam odatle prešao na institut za ortopedsku hirurgiju Banjica, gde sam isto bio na anesteziji, bio sam specijalizant anestezije. I ja sam zaista bio zaljubljen u anesteziju i dan danas jesam. Mislim da je to grana medicine gde najviše se nauči o čoveku, gde je sve najdirektnije. Jedna moja dobra drugarica kaže, sve je instant. Damo lek i odmah se nešto desi. Ne čekamo 7 dana, ne čekamo 2 dana, ne čekamo sat vremena. Sve se događa odmah i sada. I idealan je spoj i manuelnih veština i znanja. I ja sam anesteziju zaista voleo, ali anestezija nije baš najsrećniji izbor za porodične ljude. Zato što je malo anestezijologa i dalje, situacija se popravlja, ali i dalje ih je malo. Dugi su sati i ko se zaista posveti svojim pacijentima kreće da zapostavlja porodicu u velikoj meri. I pre 3 godine, usled porodičnih obaveza i usled nekih ličnih odluka, i pružila mi se prilika da se vratim i ja sam to prihvatio. I biti seoski lekar je izuzetno zahvalno, ali mislim da čovjek mora prvo da shvati koja je njegova uloga u zajednici i da prihvati tu zajednicu kao deo svog svakodnevnog života. Ako je prihvati kao neko mesto na kom se pojavi u 7 ujutru i ode u 1 popodne i onda to je kraj, ne razmišlja ni o čemu, mislim da je to onda posao koji nije baš zahvalan i koji može dosta da iscrpi čoveka, a s druge strane ako prihvati da je deo zajednice i pokuša da doprinese, onda zaista može puno da uradi. Sad, činjenica je da je opšta medicina zaista skrajnuta. Načito u Srbiji, već u Republici Srpskoj nije baš takva situacija. Oni nemaju službu opšte medicine, nego imaju službu porodične medicine. I kod nas je bila ideja ranije u par navrata da se specijalizacija opšte medicine preimenuje u specijalizaciju porodične medicine i da se specijalisti bave u stvari svima od 3 do 103.
Znači, bukvalno od dečice koja tek su pošla u vrtić do bake i deke koji su već uveliko u nekim ozbiljnim godinama i da na taj način prati celu porodicu. Prati genetiku, prati potrebe porodice i ne samo da prati zdravstveno stanje, nego malo i socioekonomski status, navike unutar porodice i slično. Problem sa celom tom pričom, to je više puta zamišljeno, započeto, ostavljeno i dosta skrajnuto. I nažalost čini mi se da pomalo popustljivošću lekara opšte medicine smo sami dozvolili da postanemo skretničari i čuvari ulaska u bolnicu. I da često se desi da nam dođe pacijent i da samo prepišemo uput ili prepišemo redovnu terapiju i da je to kraj komunikacije, a to ne bi trebalo da je tako. U svetu lekar opšte medicine, specijalista porodične medicine je bukvalno zadužen za 70% problema zdravstvenih. Od blage prehladice preko povreda, prvih kontakta s nekim ozbiljnijim zdravstvenim stanjima, da i upućivanja u bolnicu i na hirurgiju i nakon povratka iz bolnice daljim praćenjem. Sad, to je moguće samo ako ste u ambulanti isto i na istom mestu svakog dana. To nije moguće ako lekara šetate jedan dan u Crepaju, drugi dan u Debeljaču, treći dan ko zna gde. Lekar treba da ima svoju ambulantu, da se posveti mestu i da zaista se trudi da prati ljude. Nažalost, zbog obaveza, pre svega birokratskih, mi često ne uspevamo da se posvetimo pacijentu dovoljno i često smo i preopterećeni. U dnevnu ambulanti mi imamo 35 termina za zakazivanje, a često pogledamo i po 50 ljudi. Jeste, neke od tih poseta su dobar dan, trebaju mi lekovi, 2 klika gotovo, ali mnogi posete su jako ozbiljni i pretvore se u pola sata ozbiljnog pregleda, ozbiljnog razmišljanja šta ćemo dalje. Tako da porodična medicina je zahtevna, ali po meni pruža mnogo satisfakcije. Nekome ko hoće da se ozbiljno bavi medicinom, ko hoće da sagleda čoveka kao celinu i ko zaista hoće pokušati da reši problem. Tako da po meni budućnost medicine nije samo u visoko specijalizovanim granama, koliko je u dobroj opštoj porodičnoj medicini. Dobro opremljen lekar sa dobrim lekovima, sa obučenim tehničarima, zavojnim materijalom, ultrazvučnom mašinom i EKG-om, ja mislim 60-70% problema može da se reši tu na licu mesta ili bar da se dijagnostički put jako skrati. I žao mi je što mlađe kolege koji završavaju fakultet često beže od seoske medicine iz više razloga. Prvi razlog je neadekvatno mentorstvo kad dođu da rade. Drugi razlog je moguće i taj strah. Sam sam, prva bolnica je 50-60 km od mene, jao kako ću. I treći razlog misle da je to slepo crevo. Tu je kraj, ja sam se zakopao i neću više nigde da naučim ništa, neću da napredujem, a to nije istina. Čovjek može u današnje vreme jako lepo da se edukuje, da napreduje i da se bavi ozbiljnom medicinom na selu. Da li onda možemo reći da je opšta medicina zapravo preventivna medicina, to jest da je vaš rad onda na prevenciji nekakvih oboljenja koje se mogu javiti i zapravo šta je vaš idealno viđenje opšte medicine? Opšta medicina idealno bi bilo da više od 50% pregleda bude preventiva i edukacija. Znači, ne samo preventiva u smislu preventivnih pregleda, vakcinacije i slično, nego i edukacije. Savetovanje. Savetovanje u smislu i mentalnog zdravlja, fizičkog zdravlja, savetovanje i o međuljudskim odnosima i to je prosto predviđeno i ako uzmete udžbenik opšte medicine za specijalizante vidjet ćete da dobar deo je posvećen i tome. Drugi deo je definitivno lečenje, s tim što nažalost kod nas je lečenje, ja mislim 80%. Zato što često nemamo vremena za preventivne preglede jer smo opterećeni lečenjem, jer smo opterećeni ogromnom birokratijom koja prosto svaljena je na lekare opšte medicine. Ne našim izborom, nego prosto tako je to išlo i sad prinuđeni smo da vreme koje je za preventivne preglede posvetimo u stvari lečenju i birokratiji i tu se gubi dosta vremena. I gubi se i poverenje pacijenata. Mislim da je i tu problem što kad pogledate naše termine, mi po pacijentu imamo 5 do 10 minuta. Sad, ako se nas dvoje ne znamo i vi dođete prvi put kod mene,
kad uđete u moju ordinaciju, ja da kažem dobar dan, kako ste, sedite, kako mogu da vam pomognem, zbog čega ste došli danas, vi dok sednete, ako ste malo i u godinama ili vam je loše, dok se raskomotite, dok popričamo i pregledamo se, to je već 5 minuta. I onda možda neki problem koji ljudi malo kriju ili im je neprijatno da kažu ni ne dođe do izražaja. Ili neko pitanje koje žele da postave ne mogu da postave. Sad, lično u mojoj praksi ja to uspevam da kompenzujem zato što dolaze mi isti ljudi. I možda ako u prvoj posti ne porazgovaramo u nečemu, porazgovarat ćemo u drugoj, trećoj, petoj, pa ćemo problem rešiti. Tako da ideal opšte medicine je da se bavimo preventivom, zdravstvenim savetovanjem, edukacijom i lečenjem po potrebi. A specijalizacija iz opšte medicine koju vi sada pohađate, kako izgleda? Pomenuli ste da dosta zapravo se podučava, da se radi i na tom prosvetiteljskom elementu lekara opšte medicine. Ovde moram da pomenem mog mentora, ali ne mentora na specijalizaciji, nego ja sam imao prilike da skoro 2 godine radim u Požarevcu u ordinaciji primarijusa Zdravkovića i nas dvojica smo mnogo pričali o tome. Mislim da nije edukacija koju dobijamo na fakultetu, a ni sama specijalizacija nisu baš orijentisane ka tome da nam daju neke veštine koje nam zaista iz dana u dan trebaju. Prosto toliko smo izbombardovani različitim informacijama da na kraju iz toga kad izvučemo ono što nam treba za svakodnevni rad, to retko ko nam i pokaže. Ali sama specijalizacija to je 19 meseci rada u domu zdravlja i nakon toga takozvano kruženje po klinikama. I to je mesec i po dana hirurgije, pa 4 meseca interne, pa 3 meseca ginekologije, oral, mislim svuda smo i na svim odeljenjima boravimo, ali koliko ko nauči i pokupi, uglavnom se svodi na neku ličnu ambiciju, zainteresovanost i na to koliko dat mentor zaista želi da nam se posveti. Tako da mislim da je tu problem što nemamo baš dobar sistem koji je posvećen da napravi lekara kojim trebaju veštine na primarnom nivou. Daću vam primjer. Odete na kruženje iz hirurgije i sad to zvuči super zanimljivo. Mi stvarno imamo prilike da se bavimo malom hirurgijom, da ušljemo neku ranu, da obradimo je i prosto da se bavimo nekim stvarima koji ne zahtevaju neku veliku hirurgiju. Ali većina naše kruženja je na hiruškom odeljenju ili u operacionoj sali ili u ambulanti gde gledamo preglede koje inače radimo i ne nadograđujemo svoje veštine za ono što nama treba. I onda je stvarno sreća naći nekog mentora koji će da nam se posveti, a ne kome ćemo da, na primjer, prekucavamo otpusne liste ili da se drugim stvarima bavimo. Po meni, kompletna obuka za lekare opšte i porodične medicine treba malo drugačije da se koncipira. I treba zaista prepisivati od drugih organizacija i država koje su to malo lepše organizovale. Po meni, na primjer, ako ukucate u Google Rural Medicine, vidjet ćete jedan sajt na kom je udruženje lekara u ruralnim regijama. Australije, Kanade, zabačenim ambulantama. To bi trebalo da bude ideal lekara opšte medicine na selu. Neko ko će da pruži prvu pomoć, neodložnu negu, da uradi taj prvi ultrazvuk, da pogleda taj prvi EKG, da previje ozbiljnu ranu, da imobiliše ekstremitet koji je povređen, da donese odluku o transportu ili o inicijalnoj terapiji i ko je obučen i osposobljen da zaista na terenu pruži sve što pacijentu treba, a ako mora da ga transportuje, da to bude kvalitetna odluka o transportu, da onda pacijent bude dalje zbrinut u nekoj drugoj ustanovi. A to nije obuka koju mi dobijamo. A kad ste pomenuli ruralnu medicinu, u seoskim krajevima i u malim sredinama često, prosto tako to i u našoj drugim zemljama izgleda, sela su siromašnije. I tu žive ljudi malo lošijeg socioekonomskog statusa. I sad, moje pitanje za vas, šta je zdravlje za siromašne? Kako u takvim uslovima očuvati i unaprediti zdravlje ako živimo u siromašnijim sredinama i ako nam nisu dostupne možda ni sve usluge i sredstva kao ljudima u gradovima? Pa ovako. Prvo, zdrave navike su pola života. I kod zdravih navika mislim da ta prevencija i okretanje sebi je jako bitno.
Modern čovek je stalno pod nekim stresom, stalno bombardovan informacijama i preko svog pametnog telefona i preko interneta. Postoji pritisak društva, a nažalost u našem narodu postoje i neke veoma nezdrave navike. Počevši od onog ujutru ustanem, jedna rakijica, kafica na prazan želudac, pa još i cigara, jer što da ne, pa malo se i ugojimo posle 30. pa se na čudo napravimo i onda jao, pa kako ja imam pritisak, pa kako je šećer sad počeo. Mislim da zaista ako pogledate druge neke kulture, gde isto je prosto socioekonomski nivo dosta nizak, vidjet ćete da su oni prilično zdravi, jer imaju neke navike da se kreću, da hodaju, jedu skromno, ali odabrano, ne prejedaju se, to je kod nas isto velika boljka, i generalno shvataju da njihovo zdravlje najviše zavisi od njihovih životnih odluka. Imate super emisiju od Jovana Memedovića gde on ide i po grčkim ostrvima i po drugim delovima sveta i gleda kako ljudi žive koji žive po 90, po 100 godina. Vi rećete, to nisu bogati ljudi. To nisu ljudi koji imaju bolnicu iza ćoška, koji imaju svog ličnog doktora. To su ljudi koji umereno jedu, puno se kreću, koji su okruženi ljudima koji vole, koji se i smeju i plešu i koji prosto žive jedan život punim plućima okruženi svojom porodicom. I to je ono što je fenomenalno. To je ključ zdravlja. Sve ostalo je tu da mi malo pomognemo, da ono što treba malo popravimo koliko možemo, ali ne možemo mi da pobedimo ni frižider, ne možemo da pobedimo ni pepeljaru, ni onu malu čašicu za rakiju, to ne možemo da pobedimo. A šta je najbolja navika ili šta su najbolje navike kojima se čuva zdravlje i šta su najgore navike kojima uništavamo zdravlje? Najbolja navika je održavanje kilaže, umereno jelo i kretanje. To su neke najbolje navike. I kad kažem kretanje, uopšte ne pravim pitanje da li će to biti šetnja, vožnja bicikla, plivanje, rad u bašti, umeren, uopšte to ne dovodim u pitanje. Neki sport, fitness, šta god. Umereno, slušajte svoje telo, to je najbitnije. Sad, najgora navika, ubedljivo kod nas, su cigarete. I to prosto je tako. Statistički, to je faktor koji najviše doprinosi uništavanju zdravlja. Blizak broj 2 je alkohol i ono što je jako nepopularno, ali to moram da kažem, višak kilograma. Sad, svi kažu, pa dobro, moja baka je doživjela 80, bila je malo krupnija, njoj nije smetalo. Da, ali baka se kretala. Baka je svuda bila po kući, a danas je, nažalost, prosto situacija da ljudi često nabace kilažu i pređu taj sedentarni način života. Sede po ceo dan, to nikako nije dobro. I onda se napravi to prosto jedna zla slika gde čovek dosta sedi, ima više kilograma, zapali cigaretu, neredovno živi, slabo spava i prosto to je recept da se uništi zdravlje. A da li su ljudi ranije, uvek kada čujemo o starim dobrim vremenima, da li su ljudi zaista ranije bili zdraviji, da li je to mit o nekim starim vremenima kada je hrana bila prirodna, kada je vazduh bio čistiji, kada smo tako mogli da imamo 100 kila i 100 godina istovremeno. Da li je mit ili je Ja bih rekao da je istina? Ja bih rekao da je mit. Nažalost, neke stvari koje su zaista civilizacijske tekovine mi sad zapostavljamo. Prvo, na primjer, nažalost, sad antivakserska kultura je jako rasprostranjena. Ja sam iskreno veliki protivnik. Da nije bilo vakcinacije, ne bi nas bilo ovde. To odmah da se razumemo. Da nije bilo penicilina, nas ne bi bilo ovde. Mislim, svako je nekad morao da popije antibiotik, svi smo, Bogu hvala, vakcinisani, iskorenili smo neke ozbiljne bolesti. Drugo, nisu baš sve navike dobre. Sjetite se da u srednjem veku su žene se šminkale sa olovnim farbama. Katastrofa navika. Tako da... Kreč kao belilo. Kreč, bukvalno, da. Tako da mislim da sad postoji puno dobrih informacija i negde 90-ih, 2000-ih su te dobre informacije stvarno bile na vrhu. Sad imamo dosta dezinformacije i poluinformacije koje kruže. Imamo veliko nepoverenje stvoreno negde u COVID periodu, koje zaista mnogo ljudi je prosto tada počelo da bude potpuno antivakserski orijentisano, protiv farmaceutske industrije i slično, što mislim da dobro je uvek biti malo skeptik,
ali nije dobro odmah odbacivati neke naučno dokazane stvari. To je prosto, treba pratiti moderne trendove, treba pratiti nauku i treba dobro razmisliti i koristiti zdrav razum. Mislim da sada imamo šansu zaista zdravo i dobro da živimo, samo je pitanje da li smo mi spremni da zaista poslušamo kvalitetan savjet. Koliko, na primjer, zagađenje vazduha, vode i zemlje, koliko utiče na zdravlje ljudi u poređenju sa navikama? Da li dobre navike mogu da malo ublaže te uticaje zagađenja? Definitivno mogu da ublaže, ali moramo da prihvatimo da vi sada nemate nigde na svetu apsolutno čist vazduh, čistu vodu, čistu zemlju. Mi smo prosto povezani kao jedna celina. I nemoguće je, ako negde u recimo krugu od 200 km imate veliki izvor zagađenja, nemoguće da ne dođe do nas. Znači, to će uticati na nas u nekoj meri. Drugo, hrana koju mi kupimo u supermarketu ili radnji, mi ne znamo poreklo. Realno, ja odem u Lidl ujutru, ja ne znam odakle je ni ta šargarepa, odakle je taj kupus, gde je to pile koje sam kupio u stvari bilo, na kojoj farmi, što s jedne strane je problem, zaista velik, ne znamo poreklo hrane koju jedemo, a drugo, mislim da je mnogo veći problem što, nažalost, smo i dalje u toj začaranoj spirali. S jedne strane veliko je zagađenje, velika se pitanja postoje o kvalitetu hrane, a s druge strane i sami ne vodimo računa o sebi. I onda ta brza hrana, brz način života mnogo više nam našteti i kombinovano sa zagađenjem zaista nas uništava. Pomenuli ste da ste u jeku korone, da ste radili... Radio sam to se zvala COVID intenzivna. Najteži COVID slučajevi u Pančevu su dolazili na to odeljenje. Koliko ste tu dugo bili i kako je to bilo iskustvo? Ovako, to je iskustvo bilo katastrofalno u smislu i stresa i opterećenja i broja slučajeva koji su prolazili kroz službu. I ovim putem moram reći da određeni lekari koji su sa mnom radili su stvarno za mene bili i ostali najveće ljudske veličine. Tu mislim i na doktora Iliju Dimitrijevića, na doktorku Nevenu Miloradović, Vladana Perića, Mariju Todorović, Darka Končarevića. Znači, to su ljudi koji su fenomenalni. Doktorku Kaću Kontić. Znači, to su anesteziolozi i klinički lekari koji su se odrekli i dela svog privatnog života da bi tu jedinicu intenzivnog lečenja posvećenu COVID-u održavali. Bilo je jako teško odeljenje. Ti tehničari koji su s nama radili su bili preopterećeni, mi smo bili preopterećeni, borili smo se sa nečim što ni sami nismo poznavali šta je. Na nama, mlađim lekarima, kliničkim lekarima, je bio dobar teret i administracije i praćenja pacijenata, a na anesteziolozima su bile krupne odluke i teške procedure koje su izvršavali. S jedne strane iskustvo gde sam zaista puno naučio, saznao ko sam, saznao šta mogu i šta ne mogu, a s druge strane video takvu dubinu ljudske tragedije da niko od nas nije ostao isti. Svi koji smo radili nosimo ozbiljne posledice. I mislim da ako sutra padnem i umrem i ako završim u paklu, možda, taj pakao izgleda kao taj hodnik. Zaista, to je takav nivo stresa, tuge, čemera i jada da to ne može da se zaista opiše. I o tome se ne priča dovoljno. O nama koji smo bili na tom odeljenju, mi smo mahom svi zaboravljeni, što je okej. Mi smo svi to radili zašto to je bila naša dužnost i zaista ne tražimo ništa, ali da niko od nas nije isti. Moja supruga to lepo govori, ja sam i poslao sliku kad sam prvi put izašao s tog odeljenja, da slikao sam se i poslao mi selfie, da pokažem da sam dobro i ona je samo napisala ostario si. Znači ja sada i ja pre tog odeljenja, to su dve različite osobe. Prema tom vašem iskustvu rada tokom korone i pomaganju ljudima, šta ste mogli da zaključite o delotvornosti vakcina koje su bile u opticaju za vreme korone i šta ste mogli da zaključite o pacijentima koji nisu primili ili nisu želeli da prime vakcine ili su bili skeptični prema njima? Ovako, prvo moram da kažem par stvari. COVID je ostao velika nepoznanica. Klinička slika se jako menjala.
iz ugla prosto intenzivnog lečenja. Ono što ću reći, najveći broj ljudi na odeljenju su bili nevakcinisani. A oni koji su bili vakcinisani, to su bili ljudi u ozbiljnijim godinama, sa ozbiljnijim bolestima, hroničnim, pa onda i to malo COVID-a što su dobili, ta infekcija ih je prosto gurnula u jedinicu intenzivnog lečenja. Nismo imali puno vakcinisanih, zaista. Imali smo puno nevakcinisanih u jedinici intenzivnog lečenja. Ja lično sam vakcinisan 3 put. Svaki put prvi put sam vakcinisan ovde u Domu zdravlja Kovačica kad su prve vakcine stigle. Posle 2 puta u bolnici. Nisam zvanično dobio nikad COVID. Svi smo bili vakcinisani, kogod je radio, moja cijela porodica je vakcinisana. Da li mislim da su vakcine perfektno napravljene, perfektno istražene? Ne. Da li u jednom trenutku kad je COVID bio najozbiljniji smo svi bili očajni i bilo je daj šta daš, ajmo samo neki lek da imamo? Definitivno je bilo je gusto, bar iz ugla intenzivne nege. I mislim da često sada postoji to omalovažavanje te situacije. Pa nije bilo toliko strašno, pa moglo je da prođe i bez vakcinacije. Iz ovog ugla da, možda je. Ali u tom trenutku kad je bilo drž, ne daj, ne znamo šta je ovo, tom trenutku ja mislim da svaka slamka za koju su se hvatali je bila bitna i nije to bilo uopšte toliko nasumična vakcinacija ovde kod nas. Bila je dobro organizovana, ne mogu da kažem. Svako ko je hteo da se vakciniše, vakcinisan je. Mislim da odabir vakcina je rađen fenomenalno na nivou primarne zdravstvene zaštite. Da li je bilo možda negde organizacionih propusta? Uvek ima negde organizacionih propusta, prosto to je nemoguće zaobići. Da li smo mogli mnogo gore da prođemo? Itekako. Da li smo mogli bolje? Možda. To niko ne može reći. Ali činjenice, većina mojih pacijenata u intenzivnoj bilo je nevakcinisano. Pomenuli ste antivakserski pokret i to veliko nepoverenje prema farmaceutskoj industriji, koje nije uvek ni neosnovano, ali svakako pravi velike probleme. Znači mi imamo s jedne strane odbijanje ljudi da popiju antibiotik kada im treba, odbijanje da uzimaju prepisanu terapiju, na primjer za postoperativni tok ili takve stvari. S druge strane, ja mislim da mi u Srbiji smo najveći tabletomani, da se ovde bensedini i bromazepami u svakoj kući nalaze. Tačno. Šta vi u praksi vidite? Ovako, da se razumemo. Da mi je dinar za svaki put kad je neko došao i rekao da mu se napiše sinacilin za bol u leđima, bio bi milioner. Znači, prosto naš narod voli tabletice, voli šarene pilule s jedne strane, a s druge strane pričaju se priče o zaverama, o menjanju genoma, o svemu i svačemu. Ja moram da ovako par stvari prvo kažem. Zvanični stavovi medicine su zvanični stavovi medicine. Oni nisu popularni, oni nisu glamurozni, nema ničeg magičnog u njima. Postoji indikacija za svaki lek, prosto postoji razlog zašto ga nekom dajemo. Isto tako postoji razlog za vakcine. U regionima sveta gde nema vakcinacija, to je strašno. Znači, umiranje kod dece je veliko, kod odraslih komplikacije su posle velike. Treba od toga biti jako svestan. Znači, vakcine su dobra stvar, preventiva je fenomenalna stvar. Ja apelujem zaista na sve roditelje da vakcinišu svoju decu. Ja sam svoju decu vakcinisao. Naprimjer, sada je jedna vakcina koja nije još deo zvanične vakcinacije, a bitna je vakcina protiv HPV-a. Zaista podržavam, savetujem svima, moji klinci, iako su dečaci, svi će da je prime kad im bude vreme. Isto tako mislim da bez lekara da vas posavetuje popijete neki lek, ne treba da ga pijete. A kod nas je jako popularno, jao komšnice, danas mi je loš dan, iznervirala sam se, ili imaš nešto za smirenje? Imam, kako nemam, evo ti bensedin, bromazepam. Rivotril, jao, voli se rivotril, ovde neviđeno. Tako da prosto mislim da i o tome treba povesti malo računa. To nisu bezazlene stvari, to su lekovi. Ali, moram da kažem, veći je problem kod nas što se to često kombinuje sa alkoholom. Drugo, veći je problem što često ljudi i ne priznaju da piju neke lekove i onda mi često budemo u nebranom grožđu. Ja sam, dok sam bio u anesteziji, pristao u situaciji da dajemo lekove za uvod u anesteziju i ne deluju.
Ja pitam stariju koleginicu, doktorka, šta je ovo? Ona kaže, 100% pije nešto, a nije nam rekao. I posle kad smo čovjeka probudili, on je priznao da pije ozbiljnu dozu bromazepama i to je zaista komplikovalo i anesteziju i postoperativni oporavak. Znači, lekovi nisu pez bombone, nije tik-tak, nije bezazleno, treba zaista umereno, pod kontrolom lekara piti i samo dokle je zaista neophodno. Ja se slažem da neko koji je preživeo veliki stres ili je u velikom stresu treba da pije lekove poput bromazepama, aksalola, antidepresiva i slično, ali pod nadzorom. Znači, ne na svoju ruku i nadamo se ne trajno. To je bukvalno štaka koja nam pomaže da hodamo, ali nećemo valjda ceo život biti sa štakom ako ne mora. Da, ali imamo s druge strane i neuzimanje propisane terapije. Toga isto ima dosta. Toga isto ima dosta. Tako da to je zaista kompleksan problem. Imamo dosta ljudi koji dobiju terapiju, ne popiju je. Sad, tu moram samo da naglasim par stvari. Često je ne piju jer im niko nije objasnio šta će se desiti. Kad neko prvi put popije nešto za smirenje, kad prvi put popije lek za pritisak, lek za uvećanu prostatu, antibiotik, često postoje neke očekivane pojave. I prosto to lekar treba da saopšti da je to očekivano, da je to normalno, u kojim situacijama treba obustaviti terapiju, da nakon obustave terapije mora da se javi lekaru za zamensku terapiju. Ne može samo, ja sam odlučio da prekinem, meni ne treba, nismo rešili problem, onda i prosto, što bi se reklo, žaba smo krečili. A da li se kod nas zloupotrebljavaju, mislim ja sam čitala dosta o toj krizi opioida u Americi, isto zloupotreba Ozempika, leka za dijabetes, da li je to stiglo i kod nas, da li se kod nas zloupotrebljavaju? O da, definitivno, u manjim sredinama ne mogu reći da je to kod nas ovde toliko aktuelno, postaje aktuelno, mislim da definitivno postoji zloupotreba opioida, sigurno, po gradovima više, u seoskim sredinama malo manje. Ozempika, kogod može da ga priušti, svi su ga koristili i zato je baš došlo do toga da je to sad bukvalno jedna vrsta kontrolisane supstance. To nije lek koji možete dobijete recept od mene, to mora endokrinolog da uvede, postoje stroge indikacije, apoteka koja ga nabavlja mora da ima prepisan od strane specijaliste recept, znači nije uopšte jednostavno doći do njega zašto je velika zloupotreba. Ali isto tako zloupotreba je jedno vreme bila, verovali ne, lekova za štitnu žlezdu. Eutirox je jedno vreme bio zaista korišćen i za mršavljanje. Mnogi lekovi za dijabetičare poput gluformina isto korišćeni masovno. Prosto lek u nekim situacijama, ljudi ga vide kao neki lakši put da dođu do nekog željenog rezultata, a nije tako. Ili ga vide kao utočište u slučaju opioida. Nemamo krizu kao što je recimo u Americi. U Americi je kriza delom izazvana od strane farmaceutske industrije i za to su krivi lekari u Americi. Zato što u Americi je jako popularan oksikodon, i oksikodon je lek koji postoji kod nas, ali nije popularan, retko koga piše, koji brzo se razvija tolerancija. I onda pacijenti ako su bolni, popiju prvi oksikodon, bude im super, fenomenalno funkcionišu, rade, pa isprvo traje 12 sati, pa traje 8 sati, pa 6 sati i oni sami počinju da dodaju lek, a to nije rešenje često. Da, i postoji još jedna stvar kod lekova kada smo kod ljudi koji ne uzimaju svoju terapiju, nažalost, ono što znam da su pojedine terapije često jednostavno skupe i kada pričamo o lošem socioekonomskom statusu, dešava se da često ljudi jednostavno ne mogu da priušte svoju terapiju i to je problem. To je ogroman problem i to je problem koji nažalost ne znam ni kako ćemo rešiti, zato što postoje lekovi koji dokazano u određenim stanjima mogu mnogo da pomognu, a fond ih ne pokriva osim pod nekim veoma strogim indikacijama. I dolazimo do jednog paradoksa koji ja obožavam i otprilike tim paradoksom objasnim ceo taj problem. Recimo ovako, danas izvadite krv i imate holesterol 8. Vi ste u jako rizičnoj grupi. Znači, vaši krvni sudovi propadaju ubrzano i mi bi trebalo što pre taj holesterol da oborimo. Uvedemo mi dijetu i tako dalje, ali trebalo bi da vam damo lekove koji zovu statini.
statine možete dobijete samo ako ste preživjeli infarkt ili šlog. Znači ja praktično treba da čekam da se vi šlogirate ili dobijete infarkt da bi vam napisao lek koji vam treba o trošku države. A do tad vi morate da ga kupujete. Po meni za nije logičnije da damo statin o trošku države, da pravimo prevenciju, da ne dođe do tog infarkta u nekim ranijim godinama, da ne dođe do tog šloga u nekim ranijim godinama. A da ne govorimo o lekovima koji nekim pacijentima zaista su presudni, a ne mogu nikako da ih dobiju preko fonda zato što smatra se da treba da ih kupe. Kao što su nesteroidni antiinflamatorni lekovi, Brufen, Diklofen, Arkoksija, Flamil, to se sve kupuje, a suštinski postoje pacijenti, kao što su pacijenti oboli od artritisa, kojima zaista trebaju, koji ne mogu bez toga da funkcionišu, a fond im to ne pokriva. Kad smo već kod toga, onda se ljudi često okrenu alternativnim načinima lečenja, neki ih zovu i komplementarni načini lečenja, pa sam htjela da vas pitam za neke sisteme lečenja kao što su homeopatija, tradicionalna kineska medicina, ajurvedska medicina, kubanska medicina, kiropraktika, funkcionalna medicina, kvantna medicina. Kako se snaći sa svim tim? Idemo jedno po jedno. Imam osjećaj da posle odgovora na ovo pitanje ću izgubiti pola pacijenata. Ali dobro, bit će manja gužva. Ovako. Prvo, kod nas je, nažalost, jednim potezom sve legalizovano. Ali nije baš propisano ko šta sme da radi. Znači, mora da bude lekar, ali nigde nije propisano koji kurs treba da prođe da bi se nečim bavio. Uzimajući to u obzir, odmah da kažem da gomila tih stvari je čist placebo. Naprimjer, homeopatija, čist placebo. Znači, ne postoji ni jedan naučni dokaz da homeopatija zaista pomaže. Homeopatski lekovi se prate po principu sećanja vode. I imate jedno bure vode u kojoj vi stavite, na primjer, kap alkohola, pa to dodatno razredite i onda vam ja dam malu bočicu i kažem, Nevena, pazite, samo 2 kapi da se ne napijete. Znači, to prosto nema nikakvog naučnog dokaza da radi. Nekim ljudima je pomoglo, slažem se, ali pomoglo jer je placebo. Drugo, kvantna medicina. Katastrofa. Kvantna medicina je isto nešto što po meni ne može puno da pomogne, a dijagnostika se svodi na statistiku. Vi kad odete na dijagnostiku kvantne medicine, popnu vas na jednu drvenu kutijicu, daju vam 2 elektrodice da ih držite i onda očitaju šta su vaši zdravstveni problemi. U većini slučaja bude čista statistika. Žena, 40 godina, pa onda lista koji su potencijalni problemi. I lečenje isto baš nema puno smisla, zašto se govori o energetskom polju čoveka, a evo nas dvoje sedimo, imamo mikrofone ispred sebe, imamo telefone, kamere koji nas snimaju, imamo štekere oko nas, znači svuda nešto zrači, a onda neka mala pločica koja isto ima neko zračenje treba nešto da izleči. Skeptičan sam. Nema naučnih dokaza. Ne kažem da nije nešto što treba dalje istraživati, ali za sad neefikasno. Ono što je prilično efikasno, kineska tradicionalna medicina, naročito akupunktura, je super. Ali, dobar akupunkturolog, školovan akupunkturolog, ne neko ko je priučen, neko ko se zaista samo time bavi. Mi ovde u Srbiji smo to sveli na kurs za lekare, koji traje 1 do 2, ali ozbiljni akupunkturolozi s kojima sam ja sarađivao su uglavnom posle toga išli u Kinu, još 2-3 godine i vratili su se kao izvrsni akupunkturolozi i zaista ih preporučujem i kod nekih alergija i kod nekih drugih problema, stvarno imaju super rezultate. Kiropraktika je opet nešto treće, tu ima puno svega i svačega, nema puno školovanih kiropraktičara, to je u inostranstvu ozbiljan fakultet od 4 godine i ne bi trebalo ni slučajno da se radi bez dijagnostike, bilo šta vezano za kičmeni stub, naročito ne za vrat. Tako da zaista mislim da ne bih se igrao sa tim, ostavio bih to ipak da pokušamo nekom drugom metodom da rešimo te probleme. Što se tiče nekih drugih metoda kao što je ajurvedska medicina, da, ima nekih situacija gde može da pomogne, ali opet mislim da u Srbiji nije dovoljno razvijena, nema dovoljno školovanog kadra koji je zaista bio na izvoru i pokupio svo znanje koje im treba. Što se tiče kubanske medicine, to je postalo jako popularno kod nas, isto bez zaista nekih velikih naučnih dokaza. Nažalost, sada svašta može da se objavi na internetu, nije baš sve naučno
vredno i mislim da treba dosta biti oprezan, jer svašta se i prodaje kao kubanska medicina, kao neki veliki ruski lek ili nešto kineski neki lek, a često bude u pitanju, neću ja kažem prevara, ali nešto što nije zaista efikasno i što je čist placebo. Tu je i funkcionalna medicina koja se uglavnom svodi se na nekakve uzimanje suplementa nakon dijagnostike. Jeste. Što se tiče suplementacije, to je na primjer nešto što je prilično istraženo, ali nema magičnih pilulica. Znači, prosto suplementaciju treba uzeti jako ozbiljno, treba da se pozabavi time neko ko se time bavi i da odabere individualno suplemente koje neko treba da uzima. U zavisnosti od zdravstvenih problema, laboratorijskih analiza i slično. Nije nešto s čim se treba igrati, ući u apoteku i reći ok, šta ja treba da pijem. Uopšte lečenje u apoteci je negativna stvar. Ok, da odete i uzmete paracetamol, Rufen, to je sve ok, da se posavetujete sa svojim apotekarom, ali suplementacija je dosta ozbiljna stvar i tu treba ići zaista kod ozbiljnog specijaliste da se to lepo izbalansira. Postoje neki suplementi koji uvodimo i mi lekari opšte medicine po potrebi, kod nekih indikacija, kod nekih razloga, ali ovako nije za igru. Može i da se jako lako pretera. Htela bih sad da porazgovaramo o narodnim lekovima, narodnoj medicini, ono što su nama naše bake davale. Pa prvo pitanje je sirupi, čajevi, biljne tinkture. Svi smo uzimali to kao mali i onda se nekako, da li su se čajevi, sirupi su se nekako kao izgubili iz upotrebe i prešli smo na nekakve tabletice. Kakvo je vaše iskustvo ili kakvi su vaši savjeti vezano za sirupe za biljne lekove? Ovako, što se tiče biljnih lekova, ja određene lekove smatram su skroz okej. Tu je bitan dobar odabir. Tinkture, na primjer, ne preporučujem jer tinkture su uglavnom na bazi alkohola. Prosto nije moja preporuka. Što se tiče sirupa, ima ih fenomenalnih. Ja, na primjer, sirup od belog sleza zaista često preporučujem u određenim stanjima. Odličan je, a pritom je mnogo jeftiniji od većine onih drugih sirupa koje možete da kupite. Što se tiče narodskih lekova tipa med, beli luk, super varijanta za neke stvari. Paradajz na ranu, loša ideja. Definitivno. Ne izlači gnoj iz uraslog nokta. Ne, ali zato kupus super lek za otoke. Znači, kupus skroz ok, kupus je ok, to je sasvim dobra varijanta, podržavam. Med, limun i cimet ujutru za kašelj. Med, limun ok, cimet možda ne mora, neće puno da uradi, ali med, limun skroz ok varijanta. Sad, moram samo da naglasim jednu stvar. Većina tih supstanci koje imate u belom luku, u kupusu, u medu, u limunu, su super, ali da biste uneli dovoljno da zaista nešto ozbiljnije izlečimo, mora mnogo da se unese. I u tim situacijama po meni ok je početi s nekim tako priručnim sredstvom, kad nešto nije zaista ozbiljno, ali ako je nešto ozbiljnije, idite kod svog lekara, posavetujte se da se ne igramo, jer često sam bio u situaciji da neko dođe posle 5-6 dana, pokušavanje različitih narodnih lekova, kad se to već dobrano zakomplikuje, pa onda nešto smo mogli da rešimo relativno lako se preotvori u jedno ozbiljnije lečenje, u masu kontrola, ne daj Bože i u hospitalizaciju. Na primjer, imali smo jednu egzotičnu situaciju gde čovjek je imao ranu na nozi, previjali smo, to je išlo sporo, zato što je imao lošu cirkulaciju i dijabet, i odjednom nema ga, jedno 10 dana, ne previja se i pojavljuje se i noga je u jedno 3 put gorem stanju i sestra ga pita, pa dobro, crni čoveče, šta si radio? Kaže, čuo sam da kad se stavi ljuti senf, da je to super za ranu. I je čovjek otišao u Maxi, kupio ljuti senf, stavio i to se iskomplikovalo žešće. Znači, nije baš svaki savet koji dobijete od komšije idealan, ipak pitajte neko ko je u medicini, za svaki slučaj bolje pitati nego skitati i posle imati komplikacije. Trljanje nogu sirćetom i rakijom za skidanje temperature? Mit. Ne funkcioniše. Mit, da se pije liker od oraha za menstrualne bolove? Placebo, dobro. Za beli luk pitala sam da li je zaista toliko svemoćan, mora bi u nekim nevjerovatnim količinama. Mora bi u velikim količinama, hoće da pomogne. Ja jesam pobornik da se pojača u ishrani, definitivno. Med isto, citrusi, limun, pomoranđa, grape, super stvar, skroz ok, ali neće magično da izleče sve.
Kad su neka teža oboljenja u pitanju, često kažemo sve mi je to od stresa, pa koliko se zapravo od težih oboljenja stvarno može pripisati stresu, koliko genetici, koliko navikama životnim? Sva tri zajedno. Sva tri zajedno. Genetika je potencijal da neko oboljenje nastane. Prosto to je kao kad kupujete odelo. Svako odelo ima neki loš šav, ima negde gde materijal nije lepo presavijen, ima neki džep gde je postava malo tanja. I zavisno kako to odelo nosite, u nekom trenutku će se istrošiti, pući i naravno i u kojim uslovima ga nosite, koliko ga održavate. Tako da sva tri su jako bitna, ali mislim da kod modernog čoveka taj stres je jako velik i mislim da Amerikanci imaju jedan izraz, a to je sensory overload, odnosno preopterećenost čula, da je to sad jako izraženo. Znači to kod dece. Telefoni, stalno neki zvuci, stalno neke jarke slike i to je bukvalno trenutka kad se probudimo dok ne legnemo. I stalno opterećenje društvenih mreža mislim da zaista podiže stres i da snižava kvalitet života. I jedan od najvećih saveta koji mogu da dam je umereno sa uređajima, umereno sa telefonom, umereno sa ekranima, više prirode, više šetnje, više dobrog druženja, više ljudskog kontakta. To je jako bitno i to je mnogo više znači za stres. Time što neko leži kod kuće i scrolluje na YouTube-u shortse ili na TikToku ili na Instagramu, često nesvesno povećava sebi stres. Mnogo bi mu više značilo sedne s nekim da porazgovara, onako otvoreno, drugarski, više bi značilo se prošeta. Taj ljudski kontakt i socijalizacija i kontakt sa prirodom, ja mislim da je zaista veliki lek. Da li je to onda jedan od vaših osnovnih saveta, recimo ako neko dođe i požali vam se na probleme sa mentalnim zdravljem, na stres ili na anksioznost, da li vi kao lekar opšte medicine možete da pomognete i u tim slučajevima? Mi bismo trebali da budemo prvi kontakt. Znači, kad god neko ima neki bilo kakav mentalni problem, postoji velika stigma u Srbiji, nažalost. U manjim sredinama još i više. Ne mogu da vam opišem koliko puta se događalo da neko dođe da ima ozbiljan problem, koji zaista zahteva ne samo moju pomoć, nego posle i pomoć psihologa ili psihijatra, bez ikakve stigme. To je neko trenutno ili možda i neko trajno stanje, ali koje zahteva praćenje, gde su ljudi automatski odbijali upute i nikad se više nisu pojavili, nisu hteli da dođu na konsultaciju jer je to socijalna stigma. Ja ostajaće mi u kartonu. Pa svi će da znaju da idem do bolnice i gde sam bio. Videće me neko. Nema veze što će neko da vidi nekog. Mnogo je bitnije da se problem reši i da čovjek bude funkcionalan. Zavisno koji je problem u pitanju. Ja ponekad uvodim i inicijalnu terapiju, dajem i savete kako da izađu na početku sa tim velikim nekim životnim stresovima, ali često se desi da posavetujem da konsultuju i specijalistu i tu imamo jako lepu situaciju. Neuropsihijatrijska bolnica u Kovinu ima ispostavu u Pančevu. I sad uvek zvuči katastrofa kad kažete neuropsihijatrijska bolnica Kovin, to je neko kod nas u Banatu, odmah svi pomislimo gde baš kod njih, ali imaju fenomenalne stručnjake koji dolaze u Pančevu, koji jako lepo porazgovaraju s pacijentima, posavetuju ih, po potrebi konsultuju psihologa i izuzetan im je pristup. I bez ikakve stigme mislim da bi trebalo konsultovati ih kad postoji neki problem. Prvo svog izabranog lekara, onda njih, da zajedno dođemo do rešenja dok se problem ne iskomplikuje i dok ne počne da utiče na ostatak života. Ono što je bitno, vraćamo se na životne navike, a ovde malo i na životne odluke. Nije se jednom desilo da neko je na radnom mestu gde ne može da podnese taj pritisak, stres, gde postoji prezasićenost i gde u suštini rešavanjem problema na poslu ili u kući će odmah i zdravlje da bude bolje. Ali tu je bitno imati podršku, sačuvati se do trenutka kad može da se donese neka zaista životna odluka i tu mislim da dobar psiholog, dobar psihijatar i podrška zajednice je prisutna. Pomenuli ste ranije to lečenje senfom. Da. Koje su još neki od najluđih tih metoda samolečenja za koje ste čuli ili sa kojima ste se lično susreli?
Iskreno, budem li vidio još jednu čuvarkuću u uhu, ja ću stvarno da se bacim kroz prozor. Znači, toga smo se i navadili iz ušiju koliko smo mogli. Znači, to je stvarno bilo katastrofa. Onda ono čuveno, ja sam uzeo malo nešto da iscedim, pa se iskomplikovalo, to je isto veoma loša ideja. Onda raznorazne preparati samopomoći ili saveti, tipa za urasle nokte, to je jako česta situacija, posle se iskomplikuje. A da ne govorim o tome da su ljudi pokušavali da pritiske 200 sa 100 snižavaju belim lukom, pa se desilo da dođe čovjek i kaže pojeo sam 2 glavice belog luka, ali ništa nije spalo. Pa 200 sa 100 neće pasti koliko god belog luka pojeli. Znači, ima puno tih situacija su ljudi pokušavali da reše svoj problem, da ne bi došli kod nas. I ja ih razumem. Jeste proces, ali odlaganje dolaska dalje samo komplikuje proces. Dođite kod lekara da pokušamo zajedno da rešimo i da pokušamo da to rešenje bude što je moguće lakše i za vas i za sistem. Šta je ono što viđate kod dece? Kako izgleda unapređenje dečjeg zdravlja, kako sačuvati taj dečji ili izgraditi taj imunitet kod dece. Znamo da je velika muka kod roditelja i deca koji idu u vrtić i u školu i stalno su bolesna u krug. Kako to izgleda iz vaše perspektive? Iz moje perspektive prvo moram reći je redovna vakcinacija broj 1, redovni periodični pregledi pedijatra. Mi imamo super pedijatrijsku službu u domu zdravlja, ne preskačite preventivne preglede, ne preskačite periodične preglede, ne preskačite vakcinacije, to je sve dobro organizovano i zaista kako treba. Drugo, sklonite telefone i tablete. Svi mi roditelji smo za to krivi, jao bio je dug dan, ne mogu više, evo ti tablet, evo ti telefon, gledaj crtaće. To je najgora presuda za dete. Sporije se razvija govor, sporije se razvija motorika. Treće, bukvalno idite sa detetom u prirodu. Šetajte, pustite dete i da padne, gledajte ne baš na glavu ako može, ali da ne gledajte da se ne povredi, ali prosto pustite dete da bude dete, da se igra, da trči, da razvija svoju motoriku, da se druži sa drugarima i isključite oko njega uređaje. To je ono najviše što možete uraditi za dete. Pustite ga i da se prehladi u kolektivu, dovedite ga, lečit ćemo, znači, postoji 100 načina da to rešimo, dete mora da stvori imunitet, mora da nauči da vodi računa o sebi, a to neće naučiti gledanjem u telefon. Drugo, jako bitno, zdravlje vašeg deteta počinje u kuhinji, počinje u vašem razgovoru s detetom, počinje u tome koliko vremena provodite kvalitetno s detetom, da se igrate, da šetate, da komunicirate. Pratite svoje dete, vi ga najbolje znate. Kad niste sigurni, pedijatar, ORL pa da vidimo. I tu stvarno naginjem ka ORL-u, to je pregled bukvalno od 2 minuta, otišćete sa svojim detetom, bit će ono čudeno reci A, pogledat će i odmah će vam reći šta treba se radi. Da li vam se dešava to kad odete na slavu ili na rođendan ili neko dođe kod vas u goste i onda onako izvadi što svojih nalaza i kao evo doktore moj slučaj? To je skroz okej. Ja sam jedan od rijetkih lekara koji ima taj stav, ali... Zaustavljaju vas na ulici. Da, redovno. Ja mislim da cijela trepa ima moj broj telefona, a ako nema možemo da ostavimo u linku. Šalim se. U svakom slučaju, ja smatram da lekarski poziv, učiteljski poziv, sveštenički poziv, to nije zanimanje. S tim čovjek ne može da se zanima. To nije zanimam se 6 sati i nema me. To je poziv. Ili je neko pozvan ili nije. Ako se neko ne osjeća pozvanim, ne treba se bavi. Ako se osjeća pozvanim, ne sme da se ljuti kad ga pitaju nešto. Ne sme da se odmah ogradi da neće da pomogne. Mora da pomogne kad god može da pomogne. Postoje situacije, desilo se, spavam, ugašeno je zvono, ja ne mogu da se javim. Događalo se da sam u ambulanti opštine haosu, neko me zove, ne mogu da se javim, ali nikad mi nije problem da zastanem, da popričamo o problemu, da se dogovorimo kako ćemo da započnemo lečenje, to je skroz okej, to je normalno, ko to ne voli ne treba se bavi medicinom. Koliko su vam pričali u Crepeju o legendarnom doktoru Živi? Pa to je glavna stvar. Doktor Živa je, ja mislim, čovjek koji je na neki način najzaslužniji za ambulantu Crepaje i za prosto reputaciju ambulante. Bliski broj 2 jednako bitan je doktor Goran.
Ali i doktor Živa i doktor Goran su zaista porodični lekari Crepaje. I sad pomalo postajem i ja, ali evo i dan danas sretnemo se doktor Goran i ja i pomenemo nekog pacijenta, on zna i koja je kuća i u kojoj je ulici i ko od čega boluje. Mislim, zaista sve prati, a tako je bio i doktor Živa. To su pravi porodični lekari. On je doktor starog kova, to je starija generacija. Kakva je razlika između tih lekara starog kova i, da kažemo, moderne generacije lekara kojoj vi pripadate? Mislim da je glavna razlika u načinu komunikacije. I mislim da su to lekari starog kova mnogo bolje radili od nas. Većina lekara starog kova su bili zaista narodski ljudi, potekli iz naroda i znali su kako da uspostave to poverenje i da komuniciraju s ljudima. Sad, znanje je daista napredovalo, medicina je napredovala i sad imamo lekare koji imaju mnogo znanja i mogu u stvari mnogo više i da pomognu, ali često ne znaju kako da uspostave taj prvi kontakt s pacijentom, kako da ga opuste, kako da porazgovaraju s njim. I drugo, mislim da su odnosi s pacijentima dosta hladniji. Doktor Živa je svakog znao po nadimku, znao je svakom komu je mama, baka, tetka, znao je sve odnose u selu, ko se čime bavi, prosto živeo je sa ljudima i znao je kako s njima da uspostavi komunikaciju na njihovom nivou. Nažalost, nedavno sam pričao sa kolegom koji je to jako lepo rekao. On kaže, svi fakulteti imaju veštinu koja se ocenjuje na kraju, a to je bedside manner, odnosno kako se razgovara pored bolesničkog kreveta. To je nešto jako bitno. Kako opustiti čovjeka, kako izvući informaciju koju možda on i krije ili mu je neprijatno da kaže. Kako da se opusti, da zaista kaže sve što ga tišti, da shvati da nema glupih pitanja. I mislim da lekari starog kova su tu bili majstori i da su bili jako zainteresovani i da su to shvatali kao poziv, ne kao zanimanje. Oni se nisu zanimali medicinom, oni su živeli medicinu, oni su živeli sa narodom i zaista pokušavali da im pomognu. Često sada postoji ono čuveno, ne, to je posao, ja ću da uradim svojih 8 do 12 sati i posle me ne zanima šta će biti. Pa mora da zanima. Mora da zanima zato što ja sutra ću ponovo biti u ambulanti Crepaja. Ja sada sam postao Crepajac, usvojeni, i onda ja sa ovim narodom zaista živim i trudim se da im pomognem kad god mogu. I drugo, što mislim da je jako bitno, što su stari lekari instinktivno znali. Vi ste možda meni danas došli u ambulantu kao 40. pacijent, ali ja sam vama prvi lekar. I to je doktor Sava Veselinović iz Opšte bolnice Pančevo jako lepo rekao. Moramo uvek da se ponašamo kao da smo prvi kontakt s pacijentom, da ga ne uplašimo i da zaista mulijemo samopouzdanje. To su lekari starog kova fenomenalno radili. I za kraj, doktore, da li važi za lekare u obućara najgore cipele? Da li lekari slušaju sopstvene savete? Ne važi. Mislim, ne važi za mnoge lekare koji zaista slušaju svoje savete, ali u mom slučaju definitivno važi. Ja gomilu svojih saveta ne slušam, što nikako nije ni dobro ni pametno. I zaista lekare bije jako nezgodna reputacija, često zasluženo. Znači, uopšte neću da nas branim, često smo sami krivi za svoju reputaciju, često zaista imamo šuplje cipele što se sopstvenog zdravlja tiče, ali negde, evo, otkad sam se ja vratio da radim na primaru, da radim s pacijentima, ja se zaista trudim da i svoje zdravlje popravim, da bi ipak koliko toliko davao neki primer, jer nezgodno je, evo, dolazi mi jedna gospođa i kaže, doktore, bila sam kod lekara, kod interniste, on me pogledao i rekao, gospođo, morate smršati 30 kila, a on je toliko debeo da je preplivao preko stolice. Tako da zaista i mi lekari moramo da povedemo računa da damo neki primer. Mislim, ne možemo baš da toliko se zapustimo. Sad, život je takav kakav je, svi smo mi ljudi, svi grešimo. Šta da vam kažem? Bušne su na svima cipele, samo pitanje koliko. Doktore Savo, hvala puno na razgovor. Hvala vama.